Nastavak priče sa Miroslavom Milićem. U prošloj emisiji je bio neozbiljan gost i sad sam odlučila da napravim jedan ozbiljan intervju. Se družite još sa nekim ljudima sa kojima ste išli u osnovnu školu u Mrčajevicu? Kako da ne, po Bogu. Ja živim sa njima tamo. I ono što je meni, to sam u onoj emisiji od pre 6-7 godina govorio, da su mi ti Mrčajevci bili uporište. A u kojem smislu uporište? Da sačuvam sebe, Vesna. Od čega? Da nas ne ponese veliki svet? Popularnost, slava, novac, to su sve kategorije koje itekako mogu da vam unište psihofizičku konstrukciju. I ako nemate neko uporište ili nešto što vam je Bog dao, to može da bude vrlo opasna igračka. A kako vas je najlakše bilo uvrediti? Šta mora čovjek da uradi, a da se vi stvarno osjećate onako uvređeno, povređeno, jadno? Zatekla si me. Šta je moglo? Više ništa. Ja se sećam pokojni Čika Obren Pjevović. Pokojni Čika Obren Pjevović, u čijem sam ja krilu rasto. On ima užasno veliki problem, nećeš mi verovati, da dokaže svim ljudima koliko on voli ljude. Aha. Pa neki sličan problem sam i ja imao. Uvek me je zabolelo kad vidim da me neko gleda onako. Neke od tih ljudi čije oči i sad vidim, nisam nikad ni upoznao. Ali vidim, i onda sam se pitao što me gleda tako, po Bogu. Ja u principu volim ljude, jednostavno, volim ljude i možda sam im čak i u određenim trenucima i previše verovao, ali dobro, idemo dalje. Pričajte mi, ovdje je Miroslav Ilić imao koliko godina? Pa nisam siguran, ali ne više od 10 godina. Pored mog fudbalskog kluba Orlovac, čiji sam ja trenutno predsjednik. Aha, nisam znala, dobro. Da se pohvalim, dobili smo 5 redova tribina. 5, dobro. Da. Ono je bila kruška pored igrališta fudbalskog kluba Orlovac. A ova 2 harmonikaša su iz mog kraja i ja sam u to vreme pevušio i ajde da se slikamo. Ono je bio orkestar Singidunum sa Boke Miloševićem s kojim sam proveo nekih, boga mi, 6-7 godina na putovanjima. A ovo je mladi John Wayne iz Mrčajevaca u salonu koje je osmislio. Ovo je, mislim, Dom sindikata. Ja mislim da je ovo fotografija iz Doma sindikata. Vidiš fotografiju, koliko ona ima atmosfere. Izvini, bez obzira što se radi o meni, što će nekim reći, ličan je, vidi ga sad on, mislim. Jelena, šta je to? Pored Morave, a pogledaj frizuru. A frizura, a košulja. Ovo je bilo vreme neposredno posle gimnazijskih dana. Pošto je nama u gimnaziji jako strogo bilo zabranjeno da nosimo malo duže kose. A vi voleli? To možete i Boru Đorđevića da pitate. Mi smo školski drugari. On je u istom odelenju bio sa mojom suprugom. Stvarno? Da. A ovo smo Šaban Šaulić i ja na jednoj čuvenoj fudbalskoj utakmici ovde u Beogradu. Mislim da je to na stadionu Jugoslavijske narodne armije rađen humanitarni koncert za Aleksinačke rudare. Ovih fotografija ima puno. Čekaj, jeste i vi Šaban zvezdaši, jeste? Miroslave. Bože. Šta je sad još? Gde su Marinko i meni ruke? Svaka slika ima svoju priču i emociju. Ja ne bih stvarno da te zamaram. Ne, ja volim. Gledaoci vole. Ovo je Šeki. On isto bio gost u emisiji. A zašto vi ne navijate za Partizan? Pa ja u principu navijam za sport. I celog života sam sport se trudio da afirmišem kao kategoriju. I mislim da je to zdrava kategorija. Ovo je čovek čijih pesama u mom repertoaru ima najmanje 80%.
Dragan Aleksandrić. A, Dragan Aleksandrić, nisam ga prepoznala odmah. Ovo smo ja i moj sin u posjeti mom pobratimu Hristu Stojičkovu u Barseloni. Obišli smo muzej Barselone. I dan danas se mi često viđamo. Ovo smo Gordana i ja u Australiji, u nekom od onih mnogobrojnih tamo parkova u kojima se igraju kengurčiće, ih tamo u pozadini. Evo, Marija. Da. Zet, Dragan. Zet, Dragan, ćerka Marija i stariji unuk Petar, tad se mlađi unuk još nije bio. Evo, umeju da pevaju unuci, ali imaju sluha? Ovaj stariji sigurno ima, za ovog još nisam siguran. A ovo smo, moj otac Života i ja, na jednoj od turneja koje sam ja radio 80 i nekih godina, on mi je bio jedan od gostiju obavezno. I vola. I Žiko. Ja mislim da žali što ga i dan danas ne povede. A šta najviše voli? Scenu, aplauz? Voli tu atmosferu i nisam se ja šalio. To je malo nerealno, mislim. Ja se izvinjavam u mom tati što moram ovo ja da kažem, ali kod njega je to malo raskoraku. Nešto što je stvarno objektivno i kako se on osjeća. On bi i dalje da sa mnom može. I arena, sve normalno. A vaša mama je mlada umrla, imala je 46... Da, moja mama je imala samo 47 godina kad je umrla i to je ostao jedan kovčežić zaključan. Koliko ste vi tada imali godine? Molim? Koliko ste vi tada imali godine? Pa šta sam imao, to je 75, ja sam imao 25. 25 godine. 25. Ja sam obožavao moju majku jednostavno i mnogo toga, ako sve ono što u mene vidiš pozitivno, ja mislim da sam od nje naučio. Stvarno? Ja, i poneo od nje. A pošto majke, bilo ženske dece ili muške, uvek strahuju, ali uvek neko više strahuju za mušku decu. Od čega je ona strahovala? Ba, ima tu neverovatnih priča. Ja se sjećam još kao osnovac. Pred polazak u školu obavezno je bilo da li je, pošto je bilo po smenama, da li je bio doručak ili ručak, posle toga obavezno je bilo mleko. Pola litra mleka i sad dete ko dete, mislim, žurim, da li na pre časova imamo zakazano možda kratku neku utakmicu ili Boga pitaj nešto, žurim, zaboravim, koliko puta se dešavalo da majka trči za mnom, pa do pola joj se prospe, ali mora da me stigne da ja to popijem. A kada ste, mislim, ja sad govorim kao majka, upisali fakultet u Skoplju, pa oženili se, je žena strahovala? Kako ćete vi to da izgurate ceo život? I porodica i neko zanimanje i šta ćete? Se nervirala? Pa hvala Bogu, to je roditeljski. Gordana i ja smo stvarno grunuli. Ja student, ona maturant. Naravno da je to bila briga i za njene roditelje, i za moje roditelje, i za prijatelje, i za familije. I ako me pitaš za čim žalim, onda stvarno žalim što moja majka nije dočekala da vidi da je njen Miro, kako me je zvala, je napravio nešto od života i da je to sve i opstalo i uspelo i da je njen Miro napravio nešto od života i da je nije obruko i da... Ona nije vidjela nijedan vaš nastup? Ne. Nije. Sličnost između nas. Kad zapevamo, liči nam glas. Ovaj otac je to što pevam, to mi je na ocu. Ja u sinu imam pratioca. Ovo je moravo u svakom čoveku. Kroz imanje mi imamo reku. Ja sam ovde, otac tamo stane. Naša zemlja na oba dve strane. Otac peva, ja otpevam tati, ja zapevam, a otac me vrati. Ja zapevam, Miroslav se javi, Morava nas i hrani i plavi. Oj Moravo, oj Moravo,
Pa lep je snimak. Pa lep je snimak, a i uopšte to osjećanje koje ja i ogroman broj ljudi koje poznajem iz tog kraja gaji prema Moravi, prema toj zemlji tamo. To je nešto neverovatno. Imam jednog prijatelja koji živi u Čikagu, zove se Miki Knežević, rođen je tu iz Blaca. Godinama je tamo u Ameriki, bio oženjen Amerikankom. Helen mu se zvala, pokojna žena. I on je doveo Helen jedne godine tu kod nas i odveo je da pokaže Helen Moravu. I Helen je zastala i rekla mu je, Miki, ti zajebavaš svoja žena. Miki kaže, Helen, ovo je Morava. Vi ste Srbi lud narod. Sa koliko vi emocija i ljubavi pevate o toj Moravi, ja sam mislila to je Mississippi, mislim, moćno. Mi tu Moravu, eto, čula si malo pre koliko je volimo. Ja imam jedno parčence zemlje tu pored Morave. Dobar deo je Morava dok nisu potporni zid svojevremeno pre 30-40 godina napravili. Dobar deo mi je odnela, ali imam tamo sad sa druge strane. Ali ovo parčence ovamo što je ostalo, tamo gde je i bilo nekad, ja nisam bio, Vesna, pa bar jedno 10 godina tu. Nisam imao potrebu da odem tamo. Odnosno, imao sam potrebu da odem tamo, nego nisam stigao. Ali ja to parčence zemlje, evo sad kad zažmurim, ja ga vidim. Evo vidim ga, gledam ga. Ja to ne mogu da ti objasnim. Otac je Žiko me jedno 2-3 puta ucenjivo sa tim parčetom. Kako ucenjivo? Pa, znaš kako? Znaš šta, Miro, dolazio prošlog četvrtka onaj pukovnik iz Mrčavice što otišao u penziju, pa pitao me za ono parčence dole da prodamo. Ja sam mislio, znaš, ako mu prodam to, mogao sam da kupim kultivator. Aha. Onda ja kažem, tata, ja ću da ti kupim kultivator, ne možeš da si pitan. Ali htjelim da ti kažem, ja to stvarno volim. I ja sam siguran da ću, ako Bog da zdravlja, kad se budem povukao u moje Mrčajevce, definitivno, da ću tu imati neku svoju kolibicu, baš na tom parčetu, pored Morava. Dobro. Ajmo da mi pevate opet. Ne meni, nego gledalcima. Pa to mi je najlakše. Mišo, koju misliš? Neko lepo. Kad naslonim na dlanove glavu i razmišljam o ženi to, ja dočekam tako zoru plavu, neću više da mislim o njoj. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je natrag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je natrag suze moje. Ne pomažu razmišljanja moja, ne vredi mi što više. Pobedit ću osjećanja svoja i svog srca da nju izbriše. Nije život jedna žena,
što si glavo zamišljena, još života ostalo je natrag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je natrag suze moje. Tugovati sa čašicom neću, malodušnost, šta beše to? Ko spomene moju bivšu sreću, neka menja i društvo i sto. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je natrag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je natrag suze moje. To ste mi pričali pre nego što smo ušli u studio. Vi i Miša Mijatović, kad ste se upoznali u Soko Banji. Miša i ja smo komšije. Komšije, sela su nam susedna. I nekako smo isto vreme i krenuli u ove nesigurne vode, pa šta nam Bog da. I sjećam se, Miša se bio prijavio u Soko Banji za takmičenje za prvu harmoniku. I pošto tamo smo proveli 3 dana, pa onda imaju probe, pa nastupi, pa ne znam. A ja sam već faca. Ja već imam ploču. Jedno, imam pesmu, celo. Devojku iz grada. Imao sam još jednu pesmu, Rastanka se našeg seća. I tu pesmu znam. Da. Ja se nisam gledala pesmu. Sad mi ličiš na Gocu Tržana. Što? Što na Gocu? Pa, kad sam ja nju prvi put pozvao, da mi bude gost, on kaže, šta ću ja tamo? Što? A onda je došla i ona mi je to posle pričala. I kaže, zašto čovjek i peva pesmu? Kaže, ja ovu pesmu znam. Onda čovjek peva drugu pesmu i kaže, ja i ovu pesmu znam. Čovjek peva 10. Ja i ovu pesmu. Ja sam shvatila da stvari sve čovjekove pesme znam. Sve znam. I ja. Pa dobro, Bože moj, nisam ja osjetljiv. Svakom dajem za pravo, ali naravno, dok se ne upoznamo. Nego htjela da kažem ovo za Mišu. Onda smo Miša i ja u nekom popodnevu tamo u Soko Banji prošetali se tamo, ima jedna ovako kosina i tu ima jedna livadica, sjećam se, i tu smo se nešto istegli i maštamo, Vesna, Miša kao instrumentalista, ja kao solista, jel te, da li ćemo nekad nešto napraviti, da li će nas pogledati Bog, u šta smo se ovo upustili, gde smo krenuli. Eto, hvala Bogu. Pa pogledao vas. Jeste. Bilo bi bogohulno tvrditi nešto drugo i... Recimo u Lijepom Starom gradu, Višegradu, volim da sa njima slušam i da pevušim, pa onda Milica jedna o majke, pa nije mene duša ubila. Tako, otprilike iz tog filma. Šta pijete u takve atmosferi? Zadnjih 20 godina obično, evo, kafu, vodu, Coca-Colu. Izmišljate. Je li i dalje? I dalje, Boga mi, Vesna. A što bre, Miroslave? Ja, da vam kažem, ja sam žensko, ali mnogo je lepše došao... Jel bi volala da vidiš lom kakav nisi vidjela u životu? Stvarno? Kakav? Kakav lom? Kakav nisi vidjela u životu? Pa kakav, vidjela sam mnoge lomove. Ej, još da je Mića pokojni, vidimo ih živ, pa da ti mi pokažemo šta je lom. Je li on umeo da pravi lom? Kako ne. A dobro.
Ničeg se ne odriče. Na početku emisije, one prošle, rekao da možda ima nekih stvari koje sam nehotice nažao učinio zanatu, mom celom, ali čak se i njih ne odriče. U krajnjoj liniji sve to ljudski. Nikog nisam povredio, nikog nisam oštetio, ali u krajnjoj liniji ničeg se ne odriče. Ali baš ničeg se ne odriče. Da li je to u pitanju bilo šta? Kad bih sutra pisao biografiju, nijednog tog delića se ne bih odrekao. Dobro. Meni žao što vi ne pravite te više lomove po kafanama. Ja bih vas zvala sljedećeg petka. Volim ja da se opustim. Volim ja kafanu. Volim ja kafanu i dan danas. I umem da se opustim i u kafani. Ja kad odem u Guču, a retko koju propustim, ja umem da se raspištolim, Vesna. Ne mora obavezno da bude to. Ali je lepo. Ne mora. Lepše je. Nije tačno. Nije tačno. Čaša, ali ne ko čaša ume. vina. Ja nisam umeo i... A vi niste stajali na 1, 2, 3? Ne. Ne, a dobro, onda pametno. Tu je isto jedan mladi, talentovani pevač iz Kragujevca. Davno istini za volju došao. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. I hvala vam što ste došli i Miroslavova omiljena kafanska pesma, kada je umeo da pravi lom, kad je bio mladić, tako. Zamolio sam Radišu i hvala mu da, eto, za naš ćejf, za moj ćejf otpeva U lijepom starom gradu Višegrada. Ajmo. U lijepom starom gradu Višegradu, gde duboka Drina vekovima teče, ostade mi samo tužna uspomena, a šikovah s dragom skoro svako večer. A šikovah s dragom skoro svako večer. Pa jutros slušam, pevaju slavuji na Bikavcu brdu grada Višegrada. Ustaj, curo mala, ružo procvetala, već je zora rana Drinu obasjala. Već je zora rana Drinu obasjala. Višegrade, grade, gde je moja draga, ko da sa mnom nikad srećna nije bila. Gledao sam Drinu dok me je ljubila, zar je naše noći već zaboravila? Zar je naše noći već zaboravila? Evo sam ti došao
sedim na Bikavcu. Slušam Drina huči, novi dan se sprema. Sve je kao nekad, pevaju slavu i samo tebe, draga, na Bikavcu nema. Samo tebe, draga, pored mene nema. Bravo, hvala. Da, zar nije lepa pesma? Pred kraj, čiju sliku nosite u novčaniku? Za mnoge ljude koje sam ja poznavao, to je bilo jako bitno. To što me ti sad pitaš. Meni to nikad nije bilo bitno. Ja imam srce. Dobro. Ja imam srce, imam dušu. I ja znam koga nosim u srcu i u duši. A da li ga baš imam u novčaniku? Novčanik je podložan da se izgubi. Dobro. A srce i duša ostaju. Dobro. Sve svoje goste pitam, kada vas pozovem recimo za 5 godina ponovo da napravimo intervju, ja vas pitam umeđu vremenu šta vam se desilo, šta biste voljeli da mi kažete? Pa ono što je najlepše što se dogodilo umeđu vremenu, rodio mi se drugi unuk. Jeste. Nekih spektakularnih, ništa specijalno. A za narednih 5 godina? Pitam vas šta se desilo, šta biste voljeli? Da, kad vas ponovo pozovem za 5 godina, recimo. Pa volio bih da se... Volio bih da se ova planeta malo primiri. Aha, dobro. Da preskočimo 2012. Da možemo mi na miru, da uopšte planiramo nešto na 3 meseca, a kamoli za narednih 5 godina. Ja se molim Bogu da ova civilizacija preživi u narednih 5 godina. Jer kako smo počeli da urušavamo temelje ove civilizacije i šta se sve inače dešava, čovjek prosto pomisli da li će ova civilizacija opstati. A ako opstane u narednih 5 godina, ja bih voleo da dođete, da pravite emisiju kod mene u Mrčajevce. Dobro. Da vam pokažem ja moje jaganjce, moje voćkice. Voleo bih da tog dana mi dođu deca i unuci, zajednički ručak. To je to. Mislim da je to sasvim dobro. Mislim dovoljno da ja budem srećan. A pošto smo pričali u prošloj emisiji da je prvi beogradski doručak prvog dana kada ste došli sa pesmom Devojka iz grada bio na Bojlonijevoj pijaci, da je bila to najjeftinija srpska kobasica, jer biste mogli sada zamislite vi i ja posle ove emisije odemo na Bojlonijevu pijacu, uzmemo srpske kobasice, okraja hleba i stojimo tako i jedemo. Pa ništa slađe. Tako. Ma nemoj da te laže niko, veki, šta ti. Mislim, često se foliramo bespotrebno previše nego što trebamo. Mnogo vam hvala što ste došli opet kod mene u emisiju. Želim vam mnogo sreće na koncertima. Hvala tebi što si ti mene pozvala. I mnogo aplauza. Hvala tebi što si ti mene ponovo pozvala. Jako mi je milo da je ona prošla, čuo sam. Jeste, bila jedna od najgledanijih emisija. Prilično gledana. Nadam se da te ni ovog puta nisam obrukao. Koju ćemo pesmu za kraj? Pa... A što misliš da rodiš se ja otpevamo nešto dueto? Hoću. Ajde, hoću. Zvezda tera meseca, za goru ga otjera, za goricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umije.
se umiva. Daj mi malo vodice, iste bijele ručice, ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi zbog sinoćne besjede. Ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi zbog sinoćne besjede. Dobro imam, ja? Dobro imam. Prva harmonika je Jugoslavija. Zbog sinoćne besjede I rumene jabuke, drugoj daješ rumene, meni mladeš uvele, uvela ti duša ta. Drugoj daješ rumene, meni daješ uvele, uvela ti duša ta. Hvala. To je to. Super. gotovo? Gotovo? Pa nije ništa Tek smo malo. počeli. E sad.